dobrodošli na moj kanal Putovanje kroz život Teodora Dora Stefanovski. Evo nedeljni horoskop od 11.2. do 18.2. ove godine. Mnogi od vas bit će sigurni u ono što rade. Ugrabit će svaku priliku, pa makar to bilo i malo ofanzivno. U početku nedelje bit će naglašena ljubav prema životu, prema sve što je lepo, pa i prema hrane i slatkiše. Trošit će se i novac više nego što je u planu. Ispolavanje emocije bit će kontrolisano. Zatim ide se više na komunikacije i druženje, na zabave. Oni koji ostanu u svom toplom domu bit će više pored kompjutera, pričat će na telefonu i sl. I na kraju nedjelje, eto potrebe da se mašta, potrebe da se svakom oprosti i da podrške. Ovan posao. Na posao očekuje vas timski rad. Rad koji će doneti bazu za mnogo uspešni završetak cilja i ispunjenje plana. Obilje novca i prijateljstva. Ponos i samouverenost su naglašeni. Preuzimanje rizika da bi se zaradilo više. Ljubav. Nesvesno povređivanje partnera. Dolazi do iznenadne promjene koje niste planirali. Rušenje emocije. Rušenje veze koliko se ovako produži. Zdravlje. Grčevi u stomaku. Bik. Posao. Neprijatna situacija na poslu. No vi idete dalje jer znate da ste u pravo i da sve po zakonu. Igrate se otvorenim kartama. Rešili ste da sve isterate do kraja. Odgovorni ste. Čekate pravi trenutak da bi preuzeli sve u svoje ruke. Ljubav. Razmišljate hladne glave. Susret ili razgovor sa osobom koja je deo vaše prošlosti. Osjećaj da je neko tu za vas u svako vreme. Koristite to i srećni ste zbog toga. To vam donosi kritike vaše okoline. Zdravlje, pazite na ishranu. Blizanci, posao. Pred vama je jedan novi početak. Sve što je bilo ranije, vi ste završili i sad idete drugom stazom. Razvije se vaša kreativnost, no tu su i vaše vizije i vaša intuicija. Ako poslušate vaš unutrašnji glas, a to ćete i uraditi, postajete jači. Ono što je iza vas, tako i ostaje. Ljubav. Spajanje emocionalno. Zato ste zbunjeni i neorganizirani. Osjetljivi, dok vaš partner priča, vi ste negdje daleko. Vaša koncentracija opada. Odvajanje na neko vreme. Koliko će to biti, odredit će vaš partner. Zdravlje, reuma. Rak. Posao. Bit će puno materijalnih problema. Može se izgubiti posao. U najmanju ruku gubi se novac ili se kasni isplatiti isplata plate. Vreme nedostaje. Nema podrške i pored velikih ideja i planova. Osjećaj da je neko zalupio vrata pred nos. Isključenost od svega. Ljubav. Ljubav nije naklonjena, koliko i da su to emocije. Partner sve više se udaljava, a nema načina sprečiti to. Osjećaj da je kraj. Zdravlje. Povišeni pritisak. Lav. Posao. Uvijek se nađe neki put koji vodi do uspeha. Sve loše situacije se izbjegavaju. Dolazi do skladnosti i kompromis.
Polako sve dolazi na svoje mjesto i tu je osjećaj sigurnosti. Puno ideja i novih projekti. Posao se širi. Ljubav. Ljubav je intimnija i jača nego ikad. Slijedite pravila koje ste postavili još na početku vaše veze. Sve što radite, radite skupa i uživate u uzajemno i zadovoljstvo. Zdravlje. Ne zamarajte se. Devica. Posao. Uvek radite ispravno. Problemi koje nadolaze rešavate jedan po jedan. Nema zastoja. Uvek objektivni, svaku tajnu na vreme otkrijete. Pojava osobe koja će hteti da preuzme vaše mesto, da preuzme vaš trud i vašu nagradu. Vaš um radi i ubrzo sve je otkriveno na vreme i stavljeno sve na svoje mesto. Ljubav, sve je dobro. A da li je baš tako? Nešto nije baš kako treba. Ovo je vreme za ozbiljni razgovor u vašoj vezi. Ne ide sve kako treba. Slika koja odaje uspješnu vezu je samo fasada vaše veze. Unutra je trulo. Zdravlje. Potrebno vam je vaše zadovoljstvo. Potrebno je vam više odmora. Vaga. Posao. Vrijeme kad na poslu sve je u redu. Pred vama je obilje i posla i novca. Vaše je samo da se malo potrudite i dobijete. Odgovorni ste i strpljivi. Zalažete se da odredite i odradite i starije za ostale poslove. Što starije, to bolje po vas. Kad počnete, to radite iz početka. Ljubav. Vaša ljubavna veza konačno uzima vazduh. Ali to je ukratko kratkog veka. Ubrzo slijedi opet svađa, pritisci i prebacivanje. Od vazduha ništa. Ne ide vam se nikud, rado bi ostali kući i tu bi se zavukli i patili. Zdravlje. Depresija. Škorpija. Posao. Gubi se nada, a tako je blizu pobjeda ispunjenje cilja. Želja da se promeni radno mesto, ali strah je prisutan. Niste psihički spremni, ali vaša borbenost je tu i vaša energija. To vas vodi u neku agresiju, nervozni ste i besni. Sve ćete to iskaliti na kolege koje su neodlučne. Ljubav, budite ponosni, budite cvrsti. Vi ne znate i ne možete da razumete neodlučnost. Agresivnost i svađa ulaze u vašu vezu. Moguće su i raskidi. Zdravlje. Želudac. Strelac. Posao. Sad je vaše vreme da bi uradili mnogo što toga bi podobrilo vaš posao i financije bi skočili. Sve preuzimate na vaša leđa. Nema odmora. Nema opuštanja. Da li možete sve to da podnesete? Nema tu svakodnevnih priča. Tu se ide sve na široko. Moguća su i putovanja koja neće biti vama teška. Nema rutine. Ljubav. Ova veza treba se očuvati. I pored toga što u ljubavi je sve dobro, ipak treba vezu održavati. Vatru potpalivati. Paralelne veze još su prisutne. I prepliču se u vašu vezu. Ne želite se otarasiti. Osjećate se dobro tu gdje ste. Ali crv sumnje
već se pojavio. Opet ste vi na potegu. Opet laži ili prava pravcata istina. Zdravlje. Išijas. Jarac, posao. Na poslu pojavit će se starija osoba ženskog pola koja će u svemu dati vama podršku, štititi vas i pomagati. Biće vam od velike koristi. Pazit će vas da ne donesete ishitrenih odluka. Pazit će da ne kasnite sa rokovima, da održite dato, obećanje i ispunite potpisane dogovore. Ljubav. Sve što ste do sad istrpili, sad je vreme nagrade. Radili ste naporno, sad je vreme zadovoljstva, šetnje i odmora. Da li vi to možete? Morate ako želite da bude sve kako vi želite. Ostavite posao na stranu i prepustite se. Zdravlje. Kostobolji. Vodolija. Posao. Uvek spremni za nešto novo. I uzbudljivije. Gleda se dublje od različitih perspektiva. Spremni da sve unovčite, no i da pomognete kolegama da budu uspešniji. Pred početka poslovnog projekta u vama vlada sigurnost. Sve što je ostalo nedovršeno sad se uspešno završava. To vam je preduslov da bi išli napred. Ljubav. Ljubomora hara u vašu vezu. Novi sukobi. Nerazumevanje novih pobuna. Bunite se za sve i uvek. Borite za svoju slobodu. Borite se za ono što ste započeli da dovršite. No ljubav se ne gleda kao i na posao. Razgraničite ova dva pojma. Unapred znate i svesni ste šta će se dogoditi. Ipak to je vaš izbor. Zdravlje, iscrpljenost i manjak energije koju trošite na bezvezne stvari. Ribe, posao. U poslu ste velikodušni, dajete svima podršku. Mnoge kolege vas cene i vole. Znate da za svaki posao vredi se potruditi i dati sve od sebe. To i radite. Sami znate da nije sve tako kako izgleda. Biće tu puno lažnih informacija koje će štetiti vašem poslu, puno prevare i naravno dolazi do razočarenja. Opreznost mora da vam bude u prvi red. Ljubav. Partner želi da sve bude po njegovo. Kako vam sviraju tako da igrate? Sanjarite. Nekad i kad nekome previše verujete, treba da proverite da li ta osoba je zaslužila vaše poverenje. Biće tu i afere. Biće lutanje i opet razočarenja. Morate rešiti da li bi se i dalje žrtvovali ili jednom ćete kazati ne dalje. Zdravlje. Prehlada. To je to. Srećno!